E sad nasuprot svima nama, odnosno većini nas koji volimo lepo vreme, naš naredni gost se odlučio na vrlo ekstremne uslove, saznaćete to u nastavku, ali ukoliko ste danas poželeli da ne radite sve to što morate da radite, ima kakav izgovor da ste našli da ne radite, verujemo da ćete se predomisliti, nakon što osjetite pozitivnost, hrabrost i spremnost na ne male izazove naše gosta. Naime, slepi planinar Slavoljub Epifanić iz Zrenjanina je pokušao da se popne na najviši vrh Balkanskog poluostrva, Musala u Bugarskoj. O tome nam priča ovog jutra. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, Bori, ja sam našao. Mi vam čestitamo, bez obzira na to što niste do kraja uspeli sa zadatkom koji ste sebi postavili, stigli ste do 2750 metara nadmorske visine, ali dalje niste mogli. Zbog čega? Jeste. Nismo mogli da nastavimo iz više razloga. Ajde da kažem, glavni razlog je bio što su bili udari vetra i do 150 km na sat, a i bio je onako priličan minus. Ovi su nekako izračunali da je to neki subjektivni osjećaj kao da je minus 40. A je još jedan bitan razlog, recimo, ove opreme koje nismo imali. Ja sam imao pozajmljenu opremu i Milija takođe. I meni su do tog samog grebena tri puta spadale dereze. A dereze su ti metalni šiljci koji se montiraju ispod cipele. A oni su, bukvalno, bez njih ne može na glečer da se izađe. Tako da je vođa ekspedicije rekao ne, možemo dalje i vratili smo se. E sad, dakle, do opreme je, nije praktično do vas i to svakako ne umanjuje veličinu ovog vašeg poduhvata. Ko je još sa vama bio u ekipi? Pa, pored mene je bio i slabovidi planinar Milija Bjekić iz Beograda i tu su bili momci iz Pozitiv kluba Sloba, Stefan i Dejan, koji su, znači, bili nam kompletna podrška u svemu tome. Znači, pokazivali su nam kako se razapinje šator, objasnili da treba da stavimo, recimo, bocu vode pored sebe, jer smo mi spavali u šatorima, a bio je neki minus 15 stepeni i voda je morala da bude pored nas, da se ne bi zamrznula. A ta ista voda, kada smo, recimo, krenuli ka grebenu, za ti sat vremena toliko se smrznula da je meni raširila tu bocu metalnu, koliko se smrznula. Šta je onda uživanje u svemu tome, s obzirom na vrlo teške uslove, vama dodatno otežavajuće okolnosti, šta vam je bio motiv da krenete? Pa, to sam i prošli put rekao, motiv je, jer je to stvarno borba sa samim sobom. I vrlo često mi je padalo na pamet šta meni ovo treba u životu. Izuzetno je naporno bilo, pošto mi sa kompletnom opremom išli gore i stvarno treba jako veliki fizički, iziskuje fizičke napore. Ali ta satisfakcija kad završite i kad vidite da ste svi ipak izborili sa vašim umom i sa telom i da ste savladali to, nevjerovatno dobar osjećaj. E sad, ono što je najvažnije reći jeste da vi ne planirate da taj posao ostavite nedovršenim. Vratit ćete se sa boljom opremom do kraja. Jeste. Ja bih samo da napomenem da smo mi opet ovo uspeli da i ovaj uspon na Musalu izvedemo uz pomoć Saveza sport i rekreaciju invalida i naravno Železnici, koja je napravila jedan ekstra gest koji nam je obezbedila besplatne karte do Bugarske i nazad. A evo sad se stvarno iskreno nadamo, Milija i ja, da ćemo nabaviti adekvatnu opremu. Jer izvesno je da je ekspedicija već je zakazana za kraj juna na Alpe, tako da to će trajati nekih 14 dana i tu jedno 3-4 vrha je potrebno savladati, a svi ti vrhovi su preko 4000 metara i sve su to lednici. Znači, stvarno mora da se jako obrati pažnju na opremu, jer videli smo konkretno Milija je imao problem sa rukavicama, njemu su počeli prsti da promrzavaju, recimo Sloba je imao promrzline po licu, ja nisam imao te probleme, ali sam imao probleme sa recimo tim derezama. I shvatili smo da u stvari bez opreme
je vrlo neozbiljno ići. Uputiti se u tako nešto. Dakle, zaista veliki izazov za vas i puno toga probudi u vama što možda i niste znali da imate dok ne dođete u jednu takvu situaciju. Pa, verujte, dok se ne suočite sa situacijom da u tim ekstremnim uslovima, ekstremnim naporima, imate izbor, ako odustanete, povlačite odgovornost da povlačite celu grupu za sobom i da nije to samo odustajanje vaše, nego jednostavno nosite posljedice da povlačite i druge ljude. I ta sama borba je neverovatna. Neverovatna je i mnogo, mnogo teških, ja kažem, momenata bude, ali kada ih savladate, zadovoljstvo je neverovatno. Meni posle tog pentranja gore jako prija, recimo kad se vratim jedno 2-3 dana da budem onako sam sa sobom i da sve to proživljam u sebi. I kroz sećanje, naravno. Naravno. E sad, ovo nije prvi takav vaš poduhvat, već ste imali, da kažemo, slične egzibicije. Tom prilikom ste se i našalili, pa ste rekli da je vama još nekako i dobro došlo da niste imali priliku da vidite koliko je to zapravo sve opasno i koliko su strme te litice. Jeste, međutim, sada sam imao, recimo, lep opis Slobodana, koji je vođa grupe i koji je bio na Musali, gde je objasnio da nema šale, da mi idemo faktički stazom koja je metar širine, a levo i desno je provalija. Znači, nema za čega da se uhvatimo. Tako da nije mi bilo sve jedno imati to u glavi, ali jednostavno sam poštovao sva te preporuke koje su i Milija i Deki su nam rekli da jednostavno napravim pogrešan pokret. Da ne bi bilo problem. Pa naravno, naravno. Tu postoji samo jedna greška. Da. Da li je bilo nekih situacija koje su bile vrlo opasne, da ste se i sami uplašili ili makar članovi ekipe? Pa, hajde sad da kažem opasne, bile te nepredviđene situacije gde su mi spale te dereze, a jednostavno ja ih ne mogu sam da ih stavim i tu su oni morali da se vraćaju, a pritom su bili takvi udari vetra, znači da bukvalno nas sve pomere sa mesta. Samo da pojasnim, recimo, ne možete da stojite ravno, pravo, pri takvim udarima vetra. Mora da budete povijeni i što bliže zemlji i da se podupirete štapom koji vam pomaže pri hodanju. I sad u tim situacijama vi konkretno ni nemate vremena nešto da se uspaničite, jedino kada prođe malo, znači ne smete sebi dozvoliti taj luksuz da vas uhvati panika i neka frka, nego jednostavno da se snađete najbolje moguće. Ja pretpostavljam da vam sve to što ste otkrili u sebi na prilikom jednog ovakvog izazova znatno pomogne da ove svakodnevne probleme onda mnogo lakše rešavate, da vas i ne plaše toliko. Pa, ne plaše i izgledaju toliko marginalni u odnosu na tu moć koju ima priroda. Ti udari vetra, ta hladnoća, osjećate tu moć te planine i te prirode. Tako da stvarno ovi ostali, da kažem, uslovno problemi ili situacije koje imamo u svakodnevnom životu su stvarno minorni i ono, jako puno gubimo vremena i živaca za nešto što stvarno nije vredno toga. E sad, rekli ste da se vraćate na Musalu, da dovršite ono što je započeto i šta je još sledeći izazov, sledeća destinacija? Pa, imamo želju da se vratimo, znači da savladamo i taj vrh Musale, tih 250 metara, a sledeće u junu bi trebalo da odemo na Alpe. Znači, to bi bilo osvajanje neka 3-4 vrha. Posle toga bi trebalo Kavkaz da bude, da bi tu oko nove godine ili iza nove godine došli do tog Kilimandžara koji je moja onako neka krajna želja. Niste se pripremali za sve to tako što ste pešačili od Zrenjanina do Novog Sada, mnogo bi bilo. Da li je gužva na putevima ovog jutra? Jutro ste došli kod nas? Jeste, gužva je, rekoh, iz Zrenjanina su kamioni, iz Novog Sada automobili, a da vam kažem, ne bi bio problem da sam došao iz Zrenjanina do Novog Sada pešaka, ali... To ćete sledeći put. Kad osvojite Musalu do kraja, onda ćete nam, pretpostavljam, to prirediti. Želimo vam puno uspeha u svim ciljevima koji ste sebi zacrtali. Hvala što ste jutros bili gost jutarnjeg programa i podelili sa nama ovo interesantno iskustvo i svakako nas pre svega dobro motivisali. Hvala i vam.